Pozdrav svima ljudi, Srpski carevi sa vama. Sa nama je Matej i Luka. Ovo je zahvalnica za 15 suba. Ići ćemo ka 100 suba. Posle na 100.000 suba. Pa na 500.000. Da, letimo. I do milion? I više? Da. Pa jeste ga. Možda ja ću otkud znaš. Dobro, ajde ćuti. Joj! Ovo je specijal za 15 Vlogova suba. ćemo. Pa već vlogu. Da. A i u nastavku isto. Da. Ovaj vlog će da bude preko 30 minuta, 100%. Ne, brate, bit će manje. 27 minuta. A ne znam baš. Kao što znate, ovo je specijal. Mi sad ćemo da pričamo naše 3 želje. Evo, ja ću da krenem. Moja prva želja je da se zaposlim, eto. To. Pa druga želja je da dođemo do milion suba. Lajkujte i subscribeujte se ako već niste. Treća želja. Treća želja... ne znam. Ali imaš sve po kući? Da se oženiš. Eto, Mate umjesto mene. Sad Mate. Ajde Mate, ti. Prva želja, Ima ajde. tremu, pustite ga. Prva želja, šta? Šta si u periodu? Ajde, prva želja. Da... Ne znam, ja nemam nijedno, mislim ima. Ajde. Da budem fudbaler. To, dobro. Ja poništavam moju želju sa ženom i hoću da budem fudbaler. Ja hoću da budem... Zato što sam bolji od ovog ovde. Da, jesam. Hoću da budem... zaposlen isto. Da. I da imam... Palice. Ajde ti, Luko. On ima želju da više nikad ulice šalju. Ajde. Pa da se rupile. Ajde, daj. Zbriši, neće. Ne, neću da brišem. Ajde, pričaj. Osjeci ovaj deo. Ako sad čujete... Ovaj kamion. Ode naš Mateja. Bravo. Ajde, ti, Luko. Ajde, brzo Ajde bre, priželje. voleo bi idemo preko milion subscribera. To. Ti nemaš kanal? Ma naš. Dobro. Naš kanal. Nije. Beži kad ja pričam. Dobro, da, stajiš. Govori. Sljedeći vlog možda bude fudbal. Dodavat ćemo... I da, bić. Možda igramo i ovako protiv drugih. Da, tačno. Ne znam ko će da nam Igrat ćemo Minecraft. Da, Minecraft sljedeća epizoda. Miki, vidi packe. Ne znam što da vam kažem, stvarno se zahvaljujem na 15 suba. To je isto dosta. Čekali smo taj trenutak i čekali 3 mjeseca. A bukvalno 3 mjeseca. Svi imamo 3 mjeseca. Za 3 mjeseca još 15 suba. Za 3 mjeseca još 15 miliona suba. Dosta nam je 15. Slušaj. Također lajkujte, kao što sam rekao, lajkujte i Čuti bre, ako već da niste. Ajde. Kada dođemo do 30 saba, bacamo petarde. Ne. Da, bacamo petarde. A kad dođemo do 120 saba, 100? 120, 120, uzet ćemo šlag. Ne, igrat ćemo fudbal za 120. Ne, uzet ćemo šlag. U tanjir i onda vrate nekom lojku u glavu. I ko izgubi, on njemu šlag u glavu. Šta da izgubi? Ne bre, papir, kamen, makaze. To će samo da bude klip. Ovdje ja gubim 100% onda. Dalje. Ne znam, dalje, ko zna šta će dalje da bude. Za 150 subscribera igramo fudbal. Ne, to ćemo ranije. Pa možda kod 20-25. Za 25 subscribera ćemo da igramo fudbal. Za novu godinu snijemo klip kako bacamo petarde i vatromet kako. Ja mislim da će to da bude negde ovdje. Ovdje će negde. Evo ga naš drug. Javi se Matija. Mateja. Kaži ćao, Matija. Mateja.
Dobro, nekako. Ja Ajde, mislim da malo. ćemo to ovdje da radimo. Tu negdje. Ovdje ćemo da radimo, vidite, Ovdje. tu, tako. Tu, blizu. Veoma blizu. Ovdje. Znači, ovo je naš isto omiljeno mjesto, ovdje je veoma... Ovdje skoro Ovdje igramo fudbal Igramo svaki fudbal, dan. dodajemo se, pravimo akcije i tako to. Snimamo klipove. Brati, nismo nikog pozdravili. Pozdrav za Grubu, da... ne znam. Za Jovana. Ko mi bude pisao, Super Pirat JT. sobite mu se na kanal i pogledajte zadnji video Bro vs Dude. Da, Bro vs Dude. da, izbacit će novi kanal koji se zove Bro vs Dude i sabajte se na njihov kanal. Također, To je naš. ajde, nema veze, ko se već nije subao na naš kanal, nek se suba. Kao što sam već rekao, lajkujte video. Pretplatite se na kanal ako već niste. Šerujte neki video, ne znam. Kako god hoćete. Mogu uskoro da najavim kraj ovom klipu. Koliko traje klip? Da. 7 minuta. 6 minuta i... Pa ne, ajde možemo još nešto da pričamo. Da. Samo 6 minuta i 18 sekundi. Pa jedan klip Minecrafta nam je trajao više. Da, Maksimum klip ljudi, ne je možemo 32 da minuta. snimamo 1.13 zato što ne znam zbog čega, nijedna aplikacija neće da snima taj... Imam bi za nidu rekord. Dobro, čuti, nema... To nije sponzorisano. Nije sponzorisano to da Nemoj znate. više da pričate takve aplikacije, pošto nam nisu sponzorisane. Pa nisu, on priča, brate. Dobro. Možeš da čutiš, molim te. Kao što smo rekli, za novu godinu ovdje petarde i vatromet. Vidjeli ste malo pre kamion, da. Stavit ćemo Pa petarde u... kako ćemo? Tad će da bude mrak. Pa to nam u mraku. Pa to u mraku će da snimati. Pa ništa se neće vidjeti. Ja ću da uključim blic. A, dobro. Ili će neko da donese svoj telefon i onda ćemo dva telefona ovako da držimo u ruci. Ne, bre, bolje. Dobro, možda. Na tvoj, ipak je tvoj kanal. Da. Moj kanal. Za novu godinu, iako ne bude, pa da kažem, baš više od 30 subscribera, Snimat ćemo kako se grudvamo, verovatno. I za njegov Da, rođendan, snimat ćemo- i za njegov rođendan idemo svi u banju. Da, u banju. Pozdravi me! Da. Ićemo sokiće. Možda idemo i na kocku, ljudi. Da, možda, ako niste ću znali, ponesi mi smo loptu? u Vrnjačkoj banji. Da. Da bi se znalo, brate, znaš koliko... Mesto je Dubrava, samo zato. Da. Jeste Dubrava. Da, Beri jest. bre. Tako da, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Sabajte se i lajkujte se, lajkujte se, brate. Lajkujte video ako već niste i poz za sve vas.